Čuli smo, gospođo Aleksov, da je Tigar ustupio svoje prostorije, zapravo magacine koji su u zapadnom delu Srbije, ljudima koji su na području koje je zahvaćeno nevremenom. Pa evo da čujemo nešto više detalje o tome, s obzirom kažem da je Tigar spreman da i bio spreman i ranije da uvek pomogne ljudima koji su u teškoj situaciji. Tako je, pa osim gumene obuće koja je sada neophodna svim onim ljudima koji se nalaze u ugroženim područjima, Tigar kompanija je ustupila i svoje magacinske prostore, pošto je sektor za vanredne situacije tražio raspoložive skladišne kapacitete Tigar kompanije, tako da smo ustupili na korišćenje magacinu u Temerinu i magacinu u Šimanovcima, s obzirom da su oni nalaze se na području, blizu područja koje su zahvaćene ovim nepogodama, kao i centralni magacin u Pirotu, zato što stiže velika i ogromna količina humanitarne pomoći, gde su potrebni besprekorni uslovi za skladištenje te pomoći, odakle bi se ona kasnije delila onima kojima to najneophodnije. Mislim da je zaista bitno i pomenuti naš specijalni tim iz Tigar obezbeđenja, 7 specijalaca sa jednim vatrogasnim vozilom su na teritoriji Šapca pružali pomoć ljudima, 16.5. su oni otišli i juče su se vratili. Možemo da kažemo da su i svi kapaciteti u fabrici obuće angažovani, da je pojačana proizvodnja, da se radi u 3 smene kako bi se sve ove potrebe tržišta i onih kojima je sada najpotrebnija pomoć izašli u susret. Upravo je to jako važno, s obzirom da sada u prvom naletu, kada bude sanirana situacija, kasnije će biti takođe jako potrebno. Tako je, svima onima koji će raditi na raščišćavanje terena i koji će koristiti ta dezinfekciona sredstva, bit će im neophodna gumena obuća. Naša obuća Tigar je u potpunosti zadovoljava takve performanse i potrebe kupaca. Dakle, možemo računati na Tigar? Naravno, kao i uvek do sada.